I za ovu deonicu Niš-Brestovac Republika Srbija ne izdvaja mali novac. Mi izdvajamo naših 16 miliona evra. Dakle, samo za Niš-Brestovac je 16 miliona evra Republike Srbije. Ali 45 miliona evra Evropske unije. Mi, dakle, ne bismo mogli, ili vrlo teško bismo mogli da damo svih 60 miliona da nije bilo Evropske unije. To su stvari koje nas u ovom trenutku zanimaju. Da li ćemo mi sledeće godine postati član Evropske unije? Pa nećemo. Da li ćemo za 5 ili 6? To je već drugo pitanje i to takođe zavisi od nekih drugih stvari i nekih drugih čuda. Mnogo sam srećan, ne znam da li razumete, mi ovde danas pričamo o stotinama miliona evra koje nam Evropska unija daje. O stotinama miliona evra. Kad kažem stotinama miliona, vrlo blizu milijarde kada računate ceo koridor Niš, Beograd, Niš, Preševo, kada računate autoput do Merdara, kada računate i ovaj deo pruge, dakle, današnji i ono što radimo prema Dimitrovgradu, to se bliži gotovo svoti novca od milijardu evra. To dobijamo na poklon od Evropske unije. Hoću da to ljudi u Srbiji znaju. Hoću da ljudi znaju da bismo to ne samo mogli, već da to moramo da poštujemo i da pokažemo zahvalnost.